tako je. Sad predstavnik predlagača, a vi pratite dobro kako to ide preko Kolubarina. Izvolite. A što to radite, gospodine Orliću, kad znate da ću sad vam se obratim ja? Evo, čuli ste kako je čovek zaštitio lik svoga gazde Aljbina. Šta je bilo? Šta je bilo? Tišina i upatos da gledate kad ja govorim. Ajde, tišina, upatos, doć, u pod glave, tako je, u pod glave, tako je, izdajnici. Dakle, gospodine Orliću, što štitite lik i delo svog gazda Aljbina Kurtija? Svi znamo da vam je Kurti gazda i da radite za interese velike Albanije. Jer morate baš toliko da pokažete da ste izdajnici, baš toliko da potonete u mulji blato, baš su vam toliko slatke te Kurtijeve pare s kojim ste u koaliciji. Pa evo vas nije sramota. Pa evo vidite, ja sam predložio neki amandman koji kaže da ovaj budžet, između ostalog u svom nazivu, kaže da treba da ima i javne politike. Da vas pitam, koja javna politika kaže da vaš gazda Aljbin Kurti treba da vam da autobuse, da za kontramiting 17. maja, dovezete Srbe sa severa Kosova i Metohije u Beograd, da biste vašem gazdi Kurtiju omogućili da sa pripadnicima ROSU uđe u srpske jedinice lokalnih samuprava i skine srpske zastave. Kako vas nije sramota? Pa 1999. godine ste skinuli srpsku zastavu sa Košara, sa general Jankovića, postavili ste kamen temeljac za Bonstil i sad mrtvi ladni, vi nekom spočitavate gazdu. Pa koliko on daje taj Kurti para? Pa daj Srbije da skupi te pare da vam da, da vas skupi, da ne izdajete Srbije koja je do para. Evo, skupit ćemo svi para koliko treba da vam se da, ali nemojte Kurtijeve pare da uzimate da biste nam ovo radili. Kako vas nije sramota? S druge strane, milijardu evra ste namenili da ulupate u nacionalni stadion. Ej, milijardu evra. Dok decu lečimo SMS porukama, uzet ću vreme ovlašćenog predlagača. Milijardu evra ste ulupali u nacionalni stadion. Nije vas sramota. Nije vas sramota ni zbog toga što parama Telekoma kupujete privatne televizije i privatne kablovske operatere koji nemaju ni dinara profita. Plaćate to 200 miliona evra. Premijer ligu ste platili 600 miliona evra. 600 miliona evra. To je daleko više nego što je išta normalno plaćeno potrebno ove zemlje. Pročitao je juče poslanik Stefan Jovanović kolika je lista za operaciju kukova, srca, za skener i magnetne rezonance. Vi kupujete skener i magnetne rezonance. Pa ko će da radi kad se sve oterali od lekara iz ove zemlje? Ko će na tome da radi? Što toliko mrzite Srbiju? Pa već, jača je naša ljubav prema Srbiji od vaše mržnje prema Srbiji. Jača je naša ljubav od vas koji ste prodali Srbiju, koji ste postavili NATO barijak na Kosovu i Metohiji. Jača. Ne možete to da pobedite. To ćete videti 17. decembra. Kažete što niste pravili mostove, što niste vi pravili puteve. Ovakve ste na mostove ostali 2000. godine. Evo, to su mostovi. To ste sa vašim gazdama iz NATO pakta uradili. To. To sa onima kojima ste napravili Bonstil. To je vaših ruku delo. Evo to. To, lažne patriote. Ovo su reči vašeg predsednika. Bivšeg predsednika Srpske napredne stranke. Napadnu li naš narod, kod mene neće biti kreni i stani. Šta je bilo on u Banjskoj? Su napali naš narod. Šta je uradio vaš bivši predsednik? Merkao možda neki nov stan od 2 ara, koliko je dobio 99. godine. Kad su se nečija tuđa ognjišta pretvarala u zgarišta, a on svio gnezdo od 2 ara u Enjubu. Kako vas nije sramota? Vi nešto nekom spočitavate ovde. Vi neki 619 miliona evra. Pa evo šta kaže državni revizor. 2017. godine, kada je Aleksandar Vučić bio predsednik vlade, nenamenski je potrošeno 6 milijardi evra. 10 puta više nego što napadate Dragana Đilasa. 10 puta više. 512 krivičnih prijave podneto. I sad kažu, gde su te pare? Pa nemate pare, pa niste pare kod nas, pa mi smo siromašni, pa mi smo skromni, pa ja nemam ništa. Stvarno? Kako je onda vaš predsednik opštine Palilo uhapšen sa 300.000 evra u Slamarici? Pa je rekao, to mi drugari dali za svadbu. To mi drugari za svadbu dali. Što kaže kolega, za muziku bilo spremno, za bakšiš. Taj inače avion ima u hangaru. Znate, građani Srbije, dok vama nude parizer, oni čuvaju avione u hangarima. Da imaju kako da polete.
E, sad je problem što 17. decembra nema za svakog od njih mesta u avionu. Pa neki ćete zubima da se vatate za krila kad bude palala mafijaška vlast. Ali samo do Topole možda izdržite. Ili do Zabele. Onda Padobran i pravac na odredište. Pravac tamo gde vam je mesto. Dakle, ako neko nešto hoće da mi replicira, pogotovo vi, gospodine Orliću, evo sad će kampanja, pošto za godinu i po dana niste skupili hrabrost da odatle siđete u poslaničke klupe, odaberite televiziju na kojoj želite da sučelite stavove s bilo kim iz opozicije, a poslanik volio sa mnom, dođite, skupite hrabrost i kažite, evo ja znam da je vama smešno što ste kukavica i što ste službenik Albina Kurtija. Ali evo, ja izazivam službenika Albina Kurtija, pitajte vaše gazdu Kurtija, da li će da vas spusti, da li smete da dođete na televiziju. Ako ćete, pitajte ga neku televiziju u Prištini. Evo, ja ću kod vaše gazde Kurtija u Prištinu dođem na TV duel sa vama. Ako nećete, možete i neku ovde u Srbiji, recimo LTS, ili... Kako Priština? Gde je Priština? Gde je Priština? Nisam čuo gde je Priština. A kad sam ja rekao da Priština nije u Srbiji? Ja sam rekao možete neku i u Srbiji, a možete neku i u Luksemburgu. Teo sam da vam kažem možete neku i u Luksemburgu. Pošto vam pada na pamet ta luksemburška televizija. I kad je već ta Priština u Srbiji, da vas pitam, gde je policijska stanica u Prištini? Od kad ne postoji tamo? Od koje godine? Od 1999. A gde je sud u Đakovici? A gde je karavula na graničnom prelazu general Janković? A ko je bio ministar u vladi kad ste skinuli srpsku zastavu? Za ovaj prvi deo valjda vam je za otvaranje dovoljno. Hvala lepo, građani Srbije, 17. decembra, ove izdajnike, ove mafijaše, svi zajedno da skinemo sa vlasti i pošaljemo u Zabelu. Hvala. Poštovani građani Srbije, evo nas u odbrani vašeg prava da vas napredna mafija ne pljačka. Videli ste kako ovi napredni mafijaši ne mogu jutros da se probude da dođu na sednicu Skupštine u 10 sati i onda nas još uveravaju da je sednica počela sasvim normalno u 10. Vatali su ih ovde lasom po hodniku, za uši su ih vatali, jedva su ih doveli u salu ovako bunovne. Međutim, mi smo vas da budni kada treba sprečiti narodnu pljačku. A ko sprovodi narodnu pljačku? Pa narodnu pljačku sprovodi ona stranka koja je u tabloidu Velika Srbija u izdanju Srpske radikalne stranke označena kao tajkunska stranka. Oni svog glavnog šefa i ideologa Albina Kurtija ne mogu da stave da bude nosilac liste, ali zato je mrtva trka da li će nosilac liste biti Aleksandar Vučić, Sanko Subotić, Veljko Belivuk ili neko od poznatih kriminalnih klanova. Evo, u svojim rukama imam remek delo srpske književnosti, Kako sam gazio Tomu i Vučića. To je tu opisano šta ova politička organizacija radi. I tu se kaže, Srpska radikalna stranka tvrdi i raspolaže dokazima i mi smo spremni da vam te dokaze ustupimo, da je kurir između šefa mafije Sretena Jocića, zvanog Joca Amsterdam, i Stanka Subotića Caneta, Žabca, kralj duvanske mafije Aleksandar Vučić. On je išao u Mosku, on je išao u Ženevu i Cirih po pare, on se sastavio sa Canetom Žabcem i prenosi informacije od Joca Amsterdama Canetu i obrnuto. To kaže Aleksandar Martinović, ovde prisutan ministar. Evo ga ovde sedi čovjek i on nema nikakvih dilema da je tada bio u pravu. Naravno, sada on to može da negira, da nije kazao, da to nije takva stranka, da je to neka bolja stranka. Građani Srbije, ovi što ne mogu da se probude ujutru u 10, a hoće da rade do 2 ujutru, ne mora da brinu, zabili se na spavanje, ide u 10 uvečer. Hvala. Sad ćemo da vidimo imali te hrabrosti. Poštovani građani Srbije, ja sam apsolutno siguran da će napredna mafijaška organizacija svom gazdi Kurti uspeti da uz Banjsku upakuje i Zvečan i Kosovsku Mitrovicu i verovatno ponuditi Rašku, ne bi li on stao na listu i konačno se pokazao ko stoji iza liste tog projekta
državotvorne stranke za veliku Albaniju. Ja sam apsolutno uveren da će Kurtiju dati deo ovih opljačkanih para, samo je koke za opljačko milijardu evra sa carine i apsolutno sam uveren da će biti para i od EXPA, da će biti para i od nacionalnog stadiona za njihovu gazdu Kurtija i da će se Kurti i Vučić dogovoriti da konačno Kurti stane na tu listu i pokaže ko je nosilac liste za veliku Albaniju. Hvala. Evo sad sam ja uzeo malo da pogledam šta kaže Kurti, evo u Špiglu vam se zahvaljuje. Vama i vašem režimu za sve što ste uradili za njega. Verujem da ste zadovoljni. A sigurno je najzadovoljniji Dragan Đilas sa njegovom milijardom. Poštovani građani Srbije, evo nas na kraju rasprave o ovom napredno pljačkaškom budžetu u novim haračima, ali ova napredna mafijaška organizacija preko puta mene kompletnu raspravu je iskoristila pokušavajući da optuži opoziciju da ne zna kako će na izbore koje Aleksandar Vučić još uvijek ne sme da raspiše. Međutim, ja moram da vas pitam, jeste se konačno dogovorili kako ćete vi na izbore? Ko vam je šef? Ko je šef te vaše organizacije? Da li je to Albin Kurti? Da li je to Aleksandar Vučić? Da li je to Veljko Belivuk? Da li je to Stanko Subotić? Da li je to neko od ovih mafijaša koji su odneli 12 milijardi evra samo za poslednjih par godina? Evo ovaj što mi dobacuje, evo pogledajte građani Srbije, ovo je zakletva poslanika Srpske liste, filijale i podružnice Srpske napredne stranke, ovih branitelja Kosova i Metohije na ustav Kosova pred Albinom Kurtijem, gde kaže: ja, poslanik Skupštine Republike Kosova, zaklinjem se da ću časno i predano vršiti svoju dužnost i dostojanstveno predstavljati narod, da ću raditi u interesu Kosova i svih njegovih državljana, da ću raditi na zaštiti i poštovanju ustavnosti i zakonitosti, na zaštiti suvereniteta, teritorijalne celovitosti i institucionalnog integriteta Kosova. To kaže filijala Srpske napredne stranke. Sram vas bilo, izdajnici! Ovo ste potpisali, izdajnici! Kurtiju ste se zakleli na ustav. I sad Kurtija ne smete na listu, nego će Vučić da vodi listu. Pa kako vas nije sramota? Kako vas nije sramota? Jel tako branite Srbiju? Jel tako spočitavate opoziciji da ona hoće nešto s Kurtijem? Ej, na vernost Kurtiju ste se zakleli. I to nije bilo besplatno. I ako hoćete to, građani Srbije, glasajte za to 17. decembra ili glasajte za nas koji volimo ovu zemlju i koji ne damo ovu zemlju. Poštovani građani Srbije, pošto nas ovako precizno ovaj stečajni upravnik parlamentarnog života u Srbiji Vladimir Orlić prekida, ja ću nastaviti. Ne samo da je Miroslav Aleksić imao 17 godina kada je zemunski klan izvršio prvo ubistvo, nego nije ni znao da postoji zemunski klan, nije ni znao ko su Mile Luković i Spasojević, a prvo ubistvo zemunski klan je izvršio u kliničkom centru Srbije 1994. godine, ubrizgavajući pacijentu smrtonosni koktel od koga je naprasno dobio infarkt. Zdravi prav čovek, povređen u sukobu. Kada već govorimo o medijskim zakonima, podsjetit ću vas, građani Srbije, da ove medijske zakone donosi isti onaj režim koji je doneo najsramotniji zakon o informisanju 1998. godine. Aleksandar Vučić je bio ministar informisanja. To je isti čovek koji je kazao: kad tad osvetit ću se Slavku Ćuruvi za laži koje zmenji objavljuje Dnevni telegraf. To se završilo ovako na Uskrs 1999. godine, kada su svoje gazde pozvali da bombarduju Srbiju. Opet vi, Milivojević, danas imate napad. Isti, samo se ti, Orlić, opusti. Danas ti isti prizivaju sve te sluge zla u borbi protiv Srbije. Danas su se ujedinili sa svim tim ubicama, mafijašima, pod imenom svog gazde Kurtija, kome su položili zakletvu, i sada ne samo da hoće da mu budu verni na Kosovu i Metohiji, nego i Srbiji. I ovde ima jedan poslanik koji u politiku ušao noseći Slobinu lutku u zatvorskom odelu, a očigledno hoće da izađe noseći Vučićevu sliku sa kravatom. I pošto vraćaju Tomislava Nikolića u politički život, evo šta je kazao Tomislav Nikolić: Vučić i ja smo zajedno došli na vlast, zajedno ćemo i tići. Svaka čast na odluci da Tomislava Nikolića vratite u Srpsku naprednu stranku. Kao i uvek, veoma mudro. Sad će taj poslanik kog ste pomenuli da vam odgovori, ali samo da znate,
Po mišljenju novinara, najgori zakon o informisanju ikada bio je onaj vaš iz 2009. koji je polupan na Ustavnom sudu na svakom članu. Sećate se, to je ono vreme kada ste krali 619 miliona od vlasti. To je bilo to vreme. Može, ali da vam kažem unapred, svima biće još jedan krug najviše. Poštovani građani Srbije, ja sam ponosan, na moju slavice, poštovani građani Srbije, ja sam ponosan kao član Demokratske stranke što sam bio i ostao saborac Zorana Đinđića. Ja nikada nisam prišao na tamnu stranu, nikada nisam stao pored onog koji je kazao da se napio od sreće zato što je Zoran Đinđić ubijen. Zoran Đinđić nikoga nije ubio. Zoran Đinđić nikome nije želeo zlo. Ja ne znam kako neko sme da se poziva na Zorana Đinđića i da stoji pored čoveka koji se napio od sreće zato što je Zoran Đinđić ubijen. Ja ne znam kako neko može da podržava ljude koji su rekli, ako neko vidi Zorana Đinđića ovih dana, neka mu kaže da i Broz pred smrt imao probleme sa nogom. Ja sam ponosan zato što Zoran Đinđić nikada nije učestvovao u ubistvu političkih protivnika kao što je to urađeno Oliveru Ivanoviću. Ja sam ponosan na puteve koje je popravio Zoran Đinđić jer ovakvu je zemlju zatekao. Ja sam ponosan na Zorana Đinđića i vladavinu Demokratske stranke zato što je Zoran Đinđić ukinuo bonove za šećer, bonove, ulje, deterđent koje je uveo Aleksandar Vučić zajedno sa svojim partijskim istomišljenicima. Ja sam ponosan na Zorana Đinđića zato što je sprečio štampanje para od nekoliko desetina milijardi, stotina, hiljade milijardi, ja ne znam koji broj ovde piše. Sećate se vi, stariji građanovih para, a vi mlađi potražite po fiokama kod baka i deka i pitajte se ko je bio na vlasti. Pitajte porodice ko je bio na vlasti kad se ovo desilo. Ja ne znam kako neko može da pređe na tu tamnu stranu posle hiperinflacije od 5.578 trilijona. Tolika je bila hiperinflacija. Dakle, ja sam ponosan na to što sam bio i ostao član Demokratske stranke, posvećen istim vrednostima u koje sam verovao i 1991. i 1999. i 2021. i 2023. Poštovani građani Srbije, u rukama imam jedno od remek dela knjiga Vojislava Šešelja, Sanaderova mačkica Aleksandar Vučić. Omiljeno mesto za igranje šaha mene u društvu Aleksandra Vučića bila je Šilerova ulica, gde sam često igrao šah sa Miletom Lukovićem i Dušanom Spasovićem. Ja sad ne znam da li je Aleksandar Vučić glumio šahovsku figuru ili je bio slat po burek u obližnje pekare pa mu lupao čvrge ako zaboravi da li ko jede s mesom, ko sa sirom, ali malo pre smo čuli Milenka Jovanova koji se odriče tog vremena. On se odriče onih velikih para, bonova za benzin. I dobro je, znate, imate ono na krštenju kad kaže odričem se satane. Odričem se. Ali nije mu prvi put. On se satane odrekao kada je kazao spas za Srbiju obaranje Vučića. Naš cilj je obaranje režima Aleksandra Vučića i vlade Srbije, koja je smanjila penzije, koja vodi Srbiju u NATO, koja vodeći Srbiju u EU doživljava svaki dan nova poniženja, koja priznaje nezavisno Kosovo. Videli ste malo pre kako predaje, kako polaže zakletvu Srpska lista nad Ustavom Aljbina Kurtija i kako mu se kune na vernost. Možda se i ovaj što se odrekao satane zakunuo na vernost. On kaže, odričemo se oni koji su upropastili srpsku ekonomiju, koji su upropastili srpsku porodicu, koji će upropastiti sve čega su se dotakli. I evo sad nam taj čovjek kaže, ne, ja se nisam odrekao satane. Ja mu i dalje služim. Čekaj bre čovječe, dogovori se prvo sa sobom. Gde si bre ti u svojoj glavi? Kako je moguće da sa 17 godina dok Vučić igra šah u Šilerovoj ulici, Miroslav Aleksić iz Trstenika dolazi da kibicuje te partije i da organizuje Zemunski klan? 96. 7. i 8. godine. Aj mi to objasni, molim te, kako je to moguće? Kako je to moguće? Kad ste ušli na vlast u opštinu Zemun? Najcrnije vreme u opštinu. Ovo je poslovnik. Boško Obradović po amandmanu. U ovom preostalom vremenu ovlašćenog želeo bih da ukažem vladi Republike Srbije na nekoliko činjenica. Da li je tačno da smo između dva popisa za vreme vaše vlasti izgubili 750.000 stanovnika? Da li je tačno da imamo najskuplje gorivo u regionu? Da li je tačno, odnosno da li može da se živi u Srbiji sa minimalnom penzijom od 12.000 dinara?
Da li je tačno da još uvijek nismo vratili otetu imovinu privatnih lica nakon Drugog svjetskog rata, što je početak nepravde u Srbiji? Da li je tačno da nismo radnicima koji su u pljačkaškim privatizacijama oštećeni isplatili sve ono što im se duguje? Da li je tačno da ste od Mlađana Dinkića do Siniše Malog stranim firmama dali 93,5% ukupnih subvencija ove države? Da li je tačno da nam porodilišta nisu sređena? Da li je tačno da je Aleksandar Vučić rekao da su ga njegovi zapadni prijatelji prevarili o Kosovu i Metohiji, a opet sutra ide u Brisel? Konačno, ovo su sve informacije koje su apsolutno tačne i dovoljan razlog da u izborima 17. decembra aktuelna vlast ode u istoriju, a dođe jedno novo nacionalno okupljanje, sa tim ću završiti, gospodine predsedavajući, nacionalno okupljanje za koga stoje Srpski pokret Dveri i Srpska stranka Zavetnici, uz podršku najistaknutije grupe srpskih intelektualaca, što mislim da je potpuno nova vrednost na Na član 16. Ivan Kostić. Na član 16. Boško Obradović. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, predstavnici vlade, u amandmanima koje je poslanička grupa Srpski pokret Dveri, Patriotski blok predvidela u ovome članu, mi smo pre svega imali u vidu dobit koju privredna društva u okviru našeg budžetskog sistema ostvaraju, smatrajući da bi sva ta dobit trebalo da se vrati u budžet, odnosno da bude stavljena u funkciju nekih drugih budžetskih stavki koje su za građane Srbije od najvećeg značaja, kao što su primjera radi socijalna, zdravstvena ili prosvetna politika. Da nam se ne bi dešavalo kao što nam se danas dešava da recimo Telekom Srbije kupuje nekakve fudbalske lige, odnosno prava prenosa na nekakve fudbalske utakmice u nekim nenormalnim stotinama miliona evra, dok mi imamo problem da ljudi danas uopšte mogu da prežive sa ovako velikim i divljačkim skokom cena i inflacijom u Srbiji. Ili da, primjer radi, isti taj Telekom Srbije finansira nove muzičke albume jedne antizvezde kao što je Jelena Karleuša, koji definitivno nemaju čak ni nikakve posebne veze sa muzikom, a da ne govorim sa bilo kakvom muzičkom umetnošću. Dakle, da li je to posao Telekoma Srbije da se bavi otkupom prenosa fudbalskih utakmica i finansiranjem muzičkih albuma nekoga ko nema apsolutno nikakve veze sa muzikom, ali zato ima veze sa vladajućom Srpskom naprednom strankom i služi i u funkciji je propagande vladajuće stranke i svuda i na svakom mestu svojim javnim nastupima naravno podržava vladajući režim i napada opozicione predstavnike. Dakle, da li je to ideja, dakle, trošenja dobiti iz javnog preduzeća? Da nam se to ne bi ponavljalo, mi u ovome amandmanu predlažemo da se ta dobit vrati u budžet, kako bismo dakle mogli da investiramo, primjera radi, u sređivanje stanja u porodilištima u Srbiji. Hvala. Poštovana predsedavajuća, poštovane kolege narodni poslanici, predstavnici Vlade Republike Srbije, poštovani građani Srbije, današnja sednica Narodne skupštine je, naravno, s obzirom se nalazimo u predizbornom vremenu i atmosferi, jedna slika onoga što bi vlast želela da učini od nastupajuće predizborne trke. Da praktično na svim medijima i u kompletnom, dakle, javnosti postoji samo ta ponuda između sadašnje vlasti i bivšeg režima i da građani Srbije neopšte ne mogu da čuju da postoji mogućnost i nekog trećeg puta i nekog trećeg izbora i nekog novog na srpskoj političkoj sceni i nekoga ko do sad nikada nije bio na vlasti i nekoga ko nije deo njihovih šema i kombinacije između sadašnje i bivše vlasti. I zaista se postavlja pitanje do kada ćete igrati tu igru tog monopola na bavljanje politikom u Srbiji, gde se već više od 30 godina na srpskoj političkoj sceni na vlasti smenjuju jedni te isti ljudi, koji samo menjaju stranke, lidere, dresove, a zapravo ostaju na vlasti glumeći nekakve sukobe između sebe. I sad pazite, ovo je recimo fotografija jednog ozbiljnog stiska ruku između Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa iz njihovih mladalačkih dana, koji izgleda još uvek više nego aktuelan, jer vi danas ovde u Narodnoj skupštini čitav dan
glumite zapravo da ste u nekakvom sukobu između sadašnje i bivše vlasti. A recite mi, koja je razlika između Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa kad su obojica prihvatili francusko-nemački ultimatum o priznanju lažne države Kosova? Navedite mi koja je razlika između te dve političke opcije. Podsjetit ću vas, ne ulazići u to da li su Dragan Đilas i Aleksandar Vučić u svoje vreme imali zajedničke firme i bavili se istim marketinškim poslovima. Podsjetit ću vas samo na to da je Dragan Đilas bio predsednik Košarkaškog saveza Srbije u vreme vaše vlasti, da je zajedno sa Aleksandrom Vučićem otvarao Pupinov most, da je posle nedavnih izbora prošle godine bio na tajnom privatnom sastanku Aleksandra Vučića i Dragana Đilasa, nakon koga više nikada niste pominjali bilo kakve krađe bivšeg režima, jer već ste Đilasa nazivali gospodine Đilas. Dakle, koga vi danas ovde ceo dan folirate? Pa nema veće reklame Dragana Đilasa od vladajućeg režima koji ga ceo dan pominje u Narodnoj skupštini. Šta je vaša ideja? Mislite da su ljudi slepi kod očiju? Da mi ne primećujemo taj ping-pong između Vučića i Đilasa koji ovde traje godinama? Pa šta je vaša ideja? Da samo vi postojite na srpskoj političkoj sceni? Da reklamirate jedni druge? Da sprečite da građani uopšte čuju da postoji neka druga opcija, poput recimo našeg nacionalnog okupljanja i ove predizborne saradnje Srpske stranke Zavetnici i Srpskog pokreta Dveri, da sprečite da se čuje da su primera radi u srpsku politiku ušli dvojica od najvećih srpskih intelektualaca danas, Miloš Ković i Ratko Ristić, i da su podržali upravo nacionalno okupljanje kao nestranačke ličnosti, kao profesori Beogradskog univerziteta, kao veoma ugledne javne ličnosti, kao patriote. Dakle, sve to ne može da se čuje. Samo mora da se čuje ta beskrajna mantra između Vučića i Đilasa. Pa da li vi ljudi shvatate? Pa Srbija više neće ni Vučića ni Đilasa. Srbija hoće smenu generacija. Srbija hoće neke nove ljude koji nikada nisu bili na vlasti. I to je čitava ideja današnje sednice. Ja se pozivam na mišljenje koleginice Marine Raguš, koja je bila u pravu. Da, mi iz nacionalnog okupljanja, mi Dveri i Zavetnici, mi hoćemo da vi odete sa vlasti. Da, mi to hoćemo. Ali nećemo da se vrati bivši režim. Hoćemo da dođu novi ljudi koji nisu bili na vlasti. Pustite više tu mantru Đilas Vučić. Pa to je prevaziđena priča. Pa koga više zanimaju u Srbiji Đilas i Vučić? Hoćemo jednu potpuno novu političku vrednost. Hoćemo nacionalno okupljanje. Hoćemo suverenističku politiku koja danas vlada širom Evrope. Hoćemo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije. Hoćemo podršku Republici Srpskoj. Hoćemo domaće privrednike i poljoprivrednike, a ne da naše pare dajete stranim kompanijama. Hoćemo ekološki patriotizam i zaštitu naše životne sredine. Hoćemo da porodica dođe na prvo mesto, a ne gej parade i promena pola. Hoćemo da sve ono što je srpsko, domaćinsko, tradicionalno, suverenističko dođe u prvi plan, a interesi stranaca malo u drugi plan. Nećemo da nam američki ambasador u Srbiji postrojava vojsku u kasarnama u Raški i Novom Pazaru, kao što je dozvolio aktuelni ministar odbrane i predsednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević. Kada su to strani ambasadori postrojavali našu vojsku? Kada u istoriji Srba? Nikada. Do Srpske napredne stranke. Kao što do Srpske napredne stranke nikada albanski policajac nije i terorista nije kročio nogom na sever Kosova i Metohije dok vi niste došli na vlast. Navedite mi kada su Rose mogle da intervenišu, hapse i maltretiraju Srbe na severu pre briselskih sporazuma koje ste vi potpisali, pre vašingtonskih sporazuma koje ste vi potpisali, pre francusko-nemačkog ultimatuma koji ste vi prihvatili i u Briselu i u Ohridu. Zar niste vi tražili da se ukinu barikade na severu? Zar niste vi povukli Srbe sa Kosova i Metohije na vaš besmisleni kontramiting u Beograd kada su Albanci ušli u naše opštine na severu Kosova i Metohije? Zar niste vi, gospodo naprednjaci, preko vaše ćerke firme Srpske liste na Kosovu i Metohiji bili u vladi, separatističkoj vladi u Prištini i sa Tačijem, i sa Haradinajem, i sa Kurtijem? Da li je to tačno? Da, to je tačno. Vi ste bili u separatističkim vladama, izlazili na separatističke izbore, učestvovali u separatističkim institucijama, zaklinjali sudije i tužioce na njihovom lažnom ustavu, kao što je Ana Brnabić nedavno u Tirani se slikala pred njihovom lažnom zastavom lažne republike.
Pa koje ste vi patriote? O čemu vi pričate? Pa kad ste takvi heroji, junaci i patriote, pa što niste rekli zapadnoj petorci pre nekoliko dana kad su bili u Beogradu da mi odbacujemo francusko-nemački ultimatum? Zašto Ana Brnabić sinoć u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija nije rekla da nas zanima jedino rezolucija 1244, da mi tražimo povratak do 1000 pripadnika srpskih bezbednostnih snaga na Kosovo i Metohiju? Zašto je to sve prećutala? Zašto o tome nije rekla ni reč? Zašto nije govorila o srpskim svetinjama na Kosovu i Metohiji? O srpskoj imovini i državnoj i crkvenoj i privatnoj koja je otuđena? Zašto se o tome ne pregovara u Briselu? O čemu vi pregovarate u Briselu? Šta ste vi u Briselu iznajstvovali za Srbe na Kosovu i Metohiju? Navedite mi jednu stvar. Sve što ste potpisali u Briselu je na korist lažne države Kosovo, a ništa na korist srpskog naroda i države. Šta je naš cilj? Pitali ste nas. Pa evo da vam kažemo šta je naš cilj. Nemojte vi da tumačite naše ciljeve, jer vaše priče su ispričane. Vi ste rekli sve što ste imali, uradili ste sve što ste mogli, vaše vreme je prošlo. Naš cilj je smena Srpske napredne stranke na svim nivoima vlasti, od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa. Ali istovremeno nema povratka na bivši režim. Nema više ping-ponga vašeg između Vučića i Đilasa, nego nova politika, novi ljudi, nove političke vrednosti, nove političke ideje koje danas pobeđuju širom Evrope, gde danas u svakoj državi imate pobedu rodoljubivih, suverenističkih, konzervativnih političkih ideja. I to je ono što vama ovde smeta. I čitav današnji dan zapravo vi pokušavate da sprečite kritiku budžeta za 2024. godinu, kritiku vaše pogrešne ekonomske politike, kritiku vašeg služenja stranim bankama, stranim ambasadama, uvozničkom lobiju, stranim firmama. Pa čekajte, hoće li u ovoj državi konačno nešto domaće doći u prvi plan? Pa kada će ovde domaći privrednik da bude privilegovan? Kada će ovde domaći poljoprivrednik, seljak da bude u prvom planu? Šta je ideja današnje sednice i vašeg prenemaganja i vaše izmišljene i montirane svađe sa bivšim režimom? Da se ne čuje koliko je poskupela struja, koliko gas, koliko ste podigli akcize, da imamo najveće gorivo, najskuplje gorivo u regionu. Je li to ideja? Da se ne čuje istina o svemu tome kako izgleda taj ekonomski tigar danas? Pa sve što ste dali građanima Srbije kao ne znam kakvu socijalnu pomoć, pa opljačkali ste nas na prvoj pumpi sa ovako nenormalnim cenama goriva. Pa dakle, ajmo konačno da malo ispričamo istinu o realnoj situaciji u kojoj se Srbija danas nalazi. Može li da se živi sa minimalnim penzijama od 10 ili 15 hiljada dinara? Pa kad podižete penzije, što ne podignete minimalne penzije za makar duplo da bi neko mogao normalno da živi? Pa znate li da 100 i preko 100 hiljada ljudi, najstarijih naših sugrađana, uopšte nemaju nikakve penzije? Posebno žene koje žive na selu. Pa ko će da brine o tim ljudima? Pa ajmo da pomognemo stvarno socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Hajmo da izgradimo stanove za profesore i za zdravstvene radnike da ne bi odlazili u inostranstvo. Hajmo svakom đaku da damo 20.000 dinara na početkom svake školske godine. Hajmo da svi imaju besplatne udžbenike, a ne samo đaci u Beogradu. Hajmo da uradimo stvarno nešto što će biti neka konkretna porodična politika, a ne marketing. Dakle, možemo li mi zaista da uradimo nešto što bi bila politika porodice na prvom mestu? Ili šta je vama na prvom mestu? Ako Srbija nije na prvom mestu, ko je na prvom mestu? Evropska unija? Christopher Hill? Ko je vama glavni? Ko je vama ideal? Ko je vama vrednost? I sa druge strane, ako porodica nije na prvom mestu, pa ko je ovde na prvom mestu? Banke? Uvoznički lobi? Strane firme kojima dajete naše pare? 93,5% ukupnih subvencija od Mlađana Dinkića do Siniše Malog date su stranim firmama. Zašto, ljudi? Zašto? Zašto naše pare stranim multinacionalnim kompanijama? Zašto ne domaćem privredniku i poljoprivredniku? To su pitanja od kojih vi bežite i pokušavate neprestano da nas vraćate u nekakvu prošlost, da se bavite Draganom Đilasom. Pa koga više zanima i Aleksandar Vučić i Dragan Đilas? Hoćemo li konačno da postavimo prava pitanja? I tu negde mislim da želim da vam uputim jasnu poruku.
nećete uspeti u vašem naumu da na sledećim izborima govorite samo o te dve liste. Vučićevoj sadašnje vlasti i nekakvoj Đilasovoj bivše vlasti. Znači, vi ste isto. Vaša ideologija je ista. Vi prihvatate francusko-nemački ultimatum o priznanju lažne države Kosovo i jedni i drugi. Ali građani Srbije sada imaju priliku da glasaju i nešto drugačije od vas, i sadašnjeg i bivšeg režima. Upravo nacionalno okupljanje, upravo predizbornu saradnju Zavetnika i Dveri, uz podršku najistaknutijih srpskih intelektualaca kao što su Miloš Ković i Ratko Ristić i mnogi drugi koji nam se pridružuju svakoga dana i tek će se pridružiti nacionalnom okupljanju. Ja razumem da ste vi uznemireni zbog rasta našeg rejtinga. Ja razumem da je problem što je naš rejting već dvocifren, što smo već druga politička snaga iza Srpske napredne stranke na srpskoj političkoj sceni. I šta je sada ideja? Da se o tome ne može čuti ni u Skupštini, a tek se ne može čuti ni na medijima, na koje mesecima ne možemo da gostujemo na bilo koje televiziji s nacionalnom frekvencijom. Pa čekajte, o čemu se radi? Šta je ideja? Da samo Vučić i Đilas budu na medijima? Pa dosta više te priče. Dosta više te lažne igre između vas. Dosta više ove stisnute ruke i ovog zagrljaja između Vučića i Đilasa koji je davno uspostavljen. Hajmo malo da vidimo kako izgleda i srpska politika mimo Vučića i Đilasa. Pa ima još politike i političara mimo vas, vaših šema i kombinacija. I to je ono najvažnije što sam želeo da vam kažem. Naviknite se na postojanje nacionalnog okupljanja. Naviknite se na novu generaciju srpskih političara koji nikada nisu bili na vlasti. Naviknite se na novu politiku koja će odbaciti francusko-nemački ultimatum o priznanju lažne države Kosovo, koja će zaštititi našu tradiciju, našu porodicu, našu naciju, našu državu, naše domaće ekonomske interese, naše selo i našu životnu sredinu. Dakle, došlo je vreme srpskog suverenizma, došlo je vreme domaćinske politike, a vaše vreme i sadašnjeg i bivšeg režima je prošlo. Hvala vam na pažnji. Amandmanu dalje. Hvala, predsjedniče. Ja ću govoriti u vremenu koji pripada šefu poslaničke grupe. Hteo sam da kažem, pre svega, dam jednu napomenu uopštenu. Slušajući juče ministra Sinišu Malog, normalan čovek ne može da se ne zapita da li je korupcija u Srbiji dovedena skoro do savršenstva. Pored svih mogućih pojavnih oblika kojih smo manje više svi svesni u ovoj državi, ono što je patentirano kao jedna nova dimenzija u korupciji, to je to permanentno korumpiranje sopstvenog naroda. Kad govorimo o narodu, mislim pre svega na penzionere, na prvom mestu i na zaposlene u državnoj upravi. Pretpostavljam da su to dve kategorije stanovništva koje se najviše raduju vrlo čestim izborima u Srbiji. Znači, kad god su raspisani izbori, to je prilika da te dve kategorije stanovništva dobijaju neke donacije i druge vrste milostinje koja je njima neophodna da bi mogli da izdrže u ekonomskom smislu život u kome žive. Druga stvar na koju bih hteo da skrenem pažnju je ovaj zakon o EXPO 2027. godine, znači jedan svojevrsni lex specialis. To je po drugi put u vreme vlasti ovog režima da se poteže za jednim ovakvim zakonom. Prethodno je to bio ovaj lex specialis koji je primijenjen na ovoj investiciji Beograd na vodi. Radi se naime o slučajima kada postojeći pravni poredak i postojeći zakoni ometaju slobodno i netransparentno trošenje javnih prihoda, tako da je neophodno da budu uklonjeni i suspendovani iz pravnog poretka kako bi ti poslovi mogli da se završe. Izgleda da se ništa tako snažno nije ukorenilo u našem društvenom životu
kao ona misao Josipa Broza, nemojte se držati zakona ko pijan plota. Sad imamo ovaj novi zakon koji suspenduje dva. Jedan je zakon o planiranju i izgradnji na toj lokaciji, drugi je zakon o javnim nabavkama. Pa tako investitori ne moraju da plaćaju naknadu za građevinsko zemljište. Upotrebna dozvola se u ovom slučaju izdaje za objekte izgrađene u sivoj fazi. Neka posebna reviziona komisija ocenjuje ispravnost projektne dokumentacije i tako dalje. Znači, potpuno evidentno da se ovim zakonom suspenduje pravni poredak na delu teritorije Srbije. A po Ustavu postoji izričita odredba da je pravni poredak u Republici jedinstven. To znači da niko ne može da ga narušava. Druga stvar na koju sam teo da obratim vašu pažnju tiče se juče nekih napomena koje je u odgovoru našem šefu poslaničke grupe Stefanu Jovanoviću dao ministar finansija Siniša Mali, koje su malo više bile u stilu informera i u vezi sa jednom temom u kojoj se on objektivno slabo razume, za razliku od ovoga čime se on bavi, gde ja mislim da je on kompetentan, možda jedan od najkompetentnijih ministara u ovoj vladi. Samo što su te kompetencije, nažalost, upravljene na pogrešne stvari. Ali svejedno je kompetentan. Ono u čemu nije kompetentan, očigledno, to su pravna pitanja. Tako je i juče, a ja sam jedan put imao polemiku ovde sa gospodinom Jovanovom pre 5-6 meseci, da je u najmanju ruku neoprezno da se argumenti koje ističu predstavnici kosovskih Albanaca u ovom domu koriste radi političkog razračunavanja kao da su to neki validni i relevantni argumenti. Pa je tako juče Siniša Mali citirao izjave nekih albanskih političara, šta je bilo u nekim novinama, šta je rekao Hašim Tači, šta je rekao Albin Kurti, što su sve dosta neproverene informacije, ali svejedno uzeo je kao za argument da je tačno ono što oni tvrde. A evo ja ću opet, kao što sam to uradio i pre 5-6 meseci, da podsjetim samo na nekoliko ključnih stvari. Taj sud je odlučio da usko tretira posebno pitanje, odnosno da se bavi isključivo pitanjem legalnosti deklaracije kao pravnog akta, a ne i eventualnih posljedica koje je taj akt proizveo. Sud je izričito naveo u svoj presudi da se pitanjem državnosti Kosova neće baviti. Tako da formalno pravno gledalo nisu u pravilu oni koji tvrde da je sud rekao da je nezavisnost Kosova u skladu sa međunarodnim pravom, jer se tim pitanjem nije bavio, kao što kaže u obrazloženju svog mišljenja. Zatim, sud je zaključio, ovo je vrlo važno, da deklaraciju nisu donele institucije koje su delovale pod okriljem ustavnog okvira i rezolucije 1244, već demokratski izabrani lideri naroda na Kosovu. Ova činjenica je ključna u stavu suda. Ona upućuje na to da je odluka doneta van pravnog sistema koji je uspostavljen rezolucijom 1244. Dakle, sud nije donao presudu, nego se radi o savjetodavnom mišljenju i on nije odgovorio na pitanje koje mu je ono promenjeno, kao što je juče dobro objasnio ministar spoljnih poslova Dačić, dala Skupštini Ujedinjenih nacija, nego je promenio to pitanje. Pa odgovorio neko pitanje koje mu uopšte nije postavljeno. Treće, ono što je vrlo važno, u formalnom smislu, pa nisu to pitanje postavljali političari. To pitanje je kreirao naš pravni tim koji je zastupao Srbiju pred Međunarodnim sudom u Hagu, jedan izvanredan pravni tim i koji je dva slučaja koja su vrlo važna pred tim sudom dobio. Jedan protiv Hrvatske, drugi protiv Bosne i Hercegovine. Nije Vuk Jeremić sačinjavao to pitanje, to su radili eksperti ove države koji su bili za to angažovani, koji su se već pokazali kao vrlo relevantni. Dakle, taj sud je u suštini degradirao tu deklaraciju, jer je sveo na privatni dokument grupe građana uz konstataciju da nije reč
o aktu Skupštine Kosova, niti privremenih institucija na Kosovu. Paragraf 109 mišljenja suda to govori. Već da se radi o privatnom dokumentu kojim se ne krši međunarodno pravo. To bi bilo dosta slično kao kad bi ja i recimo Miša Gavrilović ovde izašli ispred zgrade i proglasili tamo onaj parking gde je neka država, pa poslali sudu da kažemo je li ovo protivno međunarodnom, međunarodnom javnom pravu. Dakle, ono što je moja poenta, jer mislim da u ovim stvarima mora da postoji neko jedinstvo. Oko ovih stvari mislim da poslanici ovog parlamenta i uopšte političke stranke i njihovi predstavnici ne treba da vode borbu na život i smrt, nego u tim stvarima treba budemo jedinstveni i zato nije pametno da jedan relevantan ministar ove srpske vlade, kao što je ministar financija, prvo ulazi u jednu temu, a to je ministar pravde, koja bi o tome mogla sigurno kompetentnije da govori o njemu, ako nešto treba se kaže, nema smisla podržavati argumente onih koje tretiramo kao srpske neprijatelje. I uzimajući da su to relevantni dokumenti, samo zbog toga da bi nekome ovde u ovoj sali nanosili političku štetu. A argumenti i fakti koji se tiču pravne analize su ovakvi kao što sam ja objasnio, a nikako drugačiji. Hvala vam. Hvala, predsjedniče. Pa, znate kako, kolege, ja sam vama dao pravne argumente, vi meni odgovarate političkim, a i u političkim stvarima vas demantuje realnost. Prvo, da podsjetim ministra Martinovića, to pitanje je postavila Skupština Ujedinjenih nacija. Ono je promenjeno u odnosu na ono koje je predložila Republika Srbija, a sud je, kao što sam vam rekao, i to pitanje promenio, odgovorio na neko pitanje koje mu niko nije postavio. To je prva stvar. Druga stvar, ja sam se pozivao samo na argument. Znači, citirao sam vam paragraf 109. mišljenja, koji kaže da je deklaracija svedena na, mislim, to ja objašnjam, na privatni dokument građana, uz izričitu konstataciju da nije reč o aktu Skupštine Kosova, niti privremenih institucija na Kosovu, da se radi o privatnom dokumentu kojim se ne krši međunarodno pravo. E sad, da vas vratim na ovo što je realnost. U tom mišljenju stoji da će konačnu odluku o statusu Kosova i Metohije, odnosno kako oni sebe nazivaju takozvana Republika Kosovo, biti rešeno u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zato naša premijerka tamo sedi, zato ispred nje na pločici piše Republika Srbija i zbog toga na pločici ispred predstavnika takozvanog Kosova ne stoji ništa. Da, da. To vam odgovaram u vezi koristi za koju ste me pitali. I opet vas vraćam sa terena prava, gde sam ja potpuno u pravu, na teren politike. Nemojte da koristite argumente naših neprijatelja protiv nas samih. Eto, toliko. Bravo, dobro.